Kompanija Tigar Tire su preciznoj i kompleksnoj delatnosti kojom se bavi, značajno mesto u svom radu posvećuje ljudima koji su njena srž. Mnogi od zaposlenih van radnog mesta bavi se, zavisno od afiniteta i talenta, različitim hobijima i kreativnim aktivnostima koje Tigar Tires prepoznaje, a koje je prezentovao pirotskoj javnosti na izložbi Kreiramo zajedničku budućnost. Ovo lepo okupljanje u galeriji Čedomir Krstić otvorili su zaljubljenici u lepu reč i muziku. Već 20 godina zbog želje vaše pravimo gume za dvotočkaše. Skupina mala, ali dobri ljudi, svakoga dana vredno se trudi da vozači motora širom sveta ne manjka ni sigurnosti ni kvaliteta. Nekako čuvam teku tajnu u sebi, verujući slepo da čak i ne slutiš, da čitav se roman ispiše u glavi. Kada se nasmeješ, govoriš ili ćutiš. Postavku čine i dela u tehnikama ulja na platnu i akvarel, mnogo fotografija, ali i dela iz oblasti primenjene umetnosti. Sa naše strane likovne, to je jako bitno da znači kreativan rad postoji i u jednoj takvoj korporaciji koji je jako značajan. Dizajn uopšte u svetu je jedna vrlo značajna likovna disciplina i nadam se da ovi vredni radnici, stvaroci imaju i tekako upliva u ono što se dešava u samom Tigru. Izložba je deo tradicionalne Tajersove prezentacije rezultata ostvarenih u 2022. i planova i prioriteta za ovu godinu, istakla je na otvaranju Milena Tošić, finansijski direktor kompanije Tigar Tires. Ova izložba pokazuje jednu drugu stranu medalje, drugačije od onoga kako nas drugi obično vide. Ona pokazuje da naši operateri, mikseraši, konfekcioneri, inženjeri, osim što umeju da prave veoma kvalitetne gume, koje takođe možemo da vidimo ovde u prvom delu, imaju i jednu drugu, nežnu umetničku stranu. I kako reče Andrija, naš pesnik, morat ću da ga citiram, među koricama našeg kataloga nalazi se vrednost koju smo najpre otkrili u sebi, zatim smo i dozvolili da bude iskazana, kako bismo je darovali vama, dragi posetioci, naše izložbe. U konačnom, fotografije koje ćete vidjeti na narednim stranicama, kao i platna, izloženi eksponati, stihovi i pisana reč, govore o ljudima. A Tigar Tires čine upravo ljudi. Posetioci ove zanimljive postavke mogu da vide i interesantne eksponate kompanije, kako se menjaju kroz vreme, prateći pomno sve svetske trendove.